I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na Kaligi Bro. U današnjoj našoj novoj epizodi spašavamo jedan stari dobri IMT. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi, ako bude tako ostavite taj like, bacite neki komentar, roknite subscribe na moj kanal. IMT se nalazi negdje napušten u ovim prekrasnim šumama, nadam se da ćemo uspjeti da ga izvučemo. Kao što vidite, prikačio sam i tu taj lanac za vuču, a pritom imam i pozadi prikolicu kojem ćemo ga posle nekako natovariti na nju i nadam se dovesti ovdje do svoje kuće, do svog imanja. Znači, krećemo u akciju, ne znam tačnu lokaciju napuštenog IMT-a koji već dugo nije korišten i nije paljen, godine su prošle i mislim da je već potpuno uništen, zarđao i rasturen i vidjet ćemo šta to od dijelova uopšte na njemu i dalje stoji. Znači, prvi put video ovog tipa na mom kanalu, ako vam se stvarno bude dopao jedan ovakav video prepun nekog neočekivanog sadržaja i nekog spašavanja tih starih traktora koje vi napišete u komentarima, ostavite i neki komentar da li želite da nastavimo sa ovakvim druženjem na mom kanalu. Krećemo se sada u ovom sjajnom Fergusonu. Ka toj lokaciji moramo naći IMT, zato gledam ovako sa strane u šumu da ga negdje ne promašim, jer se negdje krije upravo po ovim šumama i ne mogu baš najbolje ovako da sad uočim. Vidio sam ga, mislim da ste ga i vi vidjeli, vidi se sada tamo taj IMT odavde, malo kad zoomira, mislim da vidite desno, da se vidi da IMT stoji u šumi i čini mi se kao da nema ni prednjeg točka, koliko vidim odavde. I vidim da je ili zarđao ili je sav nešto uništen totalno, tako da moramo nekako ući, ali ne znam kako da mu priđem, kako da prođem s ovom prikolicom kroz ovaj kanal, to je problem, ništa. Prikolicu ćemo ostaviti ovdje kako bismo mnogo lakše nekako došli do IMT-a, a ovdje ćemo i da otkopčamo ovdje ovaj lanac za vuču, pa ćemo da se okrenemo i prikačimo to pozadi. I onda ćemo preći kanal, pošto sam uzeo baš ovog jakog Fergusona, mislim da neće biti s njim nikakvih apsolutno problema da pređe preko ovog dubokog kanala. Valjda će sve proći u najboljem mogućem redu, jer moramo nekako prići tamo IMT-u, prikačiti ga i probati da ga dovučemo ovamo. A probat ćemo i da ga upalimo, da vidimo da li će raditi. Upadam u kanal i izgleda da će nekako da Ferguson izgura sve ovo. Uspio je Ferguson da prođe kroz ovaj kanal i sada se krećem tamo kroz ovu gustu šumu da nekako dođemo do tog IMT-a. Već ga vidim sada. Vidite koliko je ovdje šumarstvo izgleda uzelo maha. Sad ćemo da vidimo. Evo ga IMT, ljudi. Evo ga IMT, baš se ne zna na šta liči, u užasno je lošem stanju, koliko ja mogu da vidim. Baš u lošem stanju ova IMT. Ne znam šta bih rekao, osim da mi je drago da vidim ovu mašinu, a nije mi drago što je u ovako lošem stanju. Prejak traktora, vidite ga na šta liči. Mislim da je baš uništen, totalno i razoren. Sad ćemo da vidimo možemo li da ga upalimo možda. Da malo pokušamo da mu priđemo nekako i da otvorimo, da vidimo šta je ovdje, šta se ovdje uopšte desilo sve. Ajde, ništa, idem unutra da vidimo šta nas to čeka, hoće li uspjeti da upali. Pali IMT, vergla posle svega, ali nešto mi je čudan zvuk motora. Totalna je katastrofa u kojoj se nalazi IMT. Pokušavam da ga pomjerim nazad, naprijed, ali mi to ne ide od ruke, tako da izgleda da to neću ni moći da uradim. Čekaj da mu zatvorim vrata, da ne prave problem, nešto je potpuno upropašten. Ne znam šta da kažem i šta da uradim, mislim da ću probati da nekako ovu mašinu prikačim i mislim da je pametno da se prikači upravo s ove strane kako bih imao bolju priliku za vuču, pošto je zakačen ovamo uz drvo, pa neću moći baš najbolje da ga izvučem.
Mislim da je ovo pametno što sam uradio. I mislim da bi trebalo ovdje nekako sada da privučem ovaj lanac. I da ga prikačim, vidjet ćemo da li će to proći najbolje. Tako, da vidimo sada kako će to ići sve i da li možemo da ga zakačimo. Da, ja mislim da možemo. Da, bravo, prikačio sam. Prikačio sam IMT. Vidite na šta liči ova mašina. U izuzetno lošem je stanju, baš prava katastrofa. Trenutno mislim da, ne znam ni kako ću ga izvući odavde. Što su mu se točkovi spojili. Uspijevam da ga otkačim. I ipak nisam uspio ga otkačim. Morat ću da čupam ovako sa Fergusonom. I uspio sam konačno da otkačim IMT sa te tačke gdje je bio zaglavljen, ali jako će biti teško izaći sada iz ove šume sa ovom mašinom. Jako teško. Izlačim nekako sada, kao što vidite, IMT-a pozadi je potpuno skrljan i jedva čekam da izađem nekako barem iz šume. Dosta ga je teško ovako vući i moram baš da pravim cimanja, ono, korak po korak. Što se kaže, samo kako bi sve prošlo u najboljem mogućem redu. Jer je sam traktor u izuzetno lošem stanju, a jako ga je teško provući pametno ovuda kroz ovo sve, jer kao što vidite, evo, opet je zaglavio i jako će biti teško na kraju odraditi ovaj posao. Jako teško. Vidite sami u kakvom je stanju trenutno IMT i šta sve moram da radim da bi ga iščupao. Odavde, evo, opet sam uspio da ga izvedem iz ovog dijela gdje se zaglavljivao, a opet sa druge strane ne znam kako da ga sprovedem kroz ovu šumu, da konačno izađemo. Ja i on odavde, neće biti lako. Neće biti lako, izgleda se nije više zaglavljivao nigdje, možda malo da nagnem vamo na ovu stranu, bilo bi pametno. Prošao je, e sad kanal, to je jedina prepreka sad do prikolice, doslovno, ovaj kanal, ja ne znam kako ćemo ja i IMT ovo proći. Ja sam u kanalu, uskoro će biti IMT, evo ga, i on je upao u kanal. Ajde, čupaj, možeš ti to, Fergusone mašino. Izašli smo konačno na cestu, sad je malo lakše, sad se lakše diše. IMT sam izvukao na cestu. I sad ga čupam i vučem nekako do prikolice. Onda ćemo probati taj utovar da uradimo. Sviđa mi se trenutno ova čitava situacija. Bukvalno bih mogao na ovaj način i da IMT utovarim na prikolicu. Bukvalno bih mogao da utovarim IMT na prikolicu na ovaj način. Sad je samo poenta kako da odradim sve ovo. Ne znam, bit će dosta teško. IMT ne mogu da pomjeram, on se samo pali, ali je u lošem stanju i ne može se s njim ništa. Probat ću da pripremim prikolicu i da probam na tu svoju foru koju sam zamislio, možda i upali. Vidjet ćemo da li će fora da upali, ali prikolica mora biti svakako spremna za akciju. Ovako ćemo malo da nagnemo, pa ćemo da pozadi. Samo da vidim kako je to išlo. Evo ga. Opa. E tako. Okej. Okay. Nije to baš prikolica za utovar ovog IMT-a. Neće to baš najbolje proći. Ali šta je tu je. Šta da se radi. Vidit ćemo. O tom potom još je rano zapričati. Neću baš mnogo da paničim, možda i uspijem. U
svemu ovome. Opet sam ga zakačio. Opet sam ga zakačio, ali ti moji planovi nisam siguran da će baš najbolje ići tokom. Moj plan da ovako na ovaj način popnem IMT na prikolicu. A to teško da će ići. To teško da će ići, tako da ću na kraju morati da probam da ga jedino uguram na prikolicu. A i to je teško, i to je izuzetno teško. Baš će biti dosta komplikovano odraditi ovaj dio posla. Izuzetno komplikovano, možda jedino kada bih Fergusona primakao ovamo. Ajde probamo nešto. Sad ćemo da probamo jednu moju kombinaciju koju sam isplanirao, možda to i proći. Prikolicu ćemo da mu primaknemo što više. Sad ćemo da probamo Fergusonom da ga nekako utovarim. Što bi on mogao zadnjim točkovima da se fino gore nekako popne, tako da ćemo da vidimo da li će to da urodi plodom. Samo me je strah jer naprijed je totalno razoren, da li će uspjeti Ferguson da ga gurne gore i da se popne na tu prikolicu, nisam siguran. Morat ću na kraju da ga manual utovarim jer teško da ću uspjeti u ovim svojim naumima da natovarim IMT-a na ovaj način. Nije ovo bio loš način uopšte. A što sada treba biti pametan i izravnati ga gore. Tako je. Odlično. Uspio sam nemoguće sa ovim mojim Fergusonom baš lijepo nekako IMT na kraju da približim utovaru, skoro pa će moći da se lagano ovaj traktor gore uveže i sredi. Još malo mi fali da ga nekako uguram. Evo ga. To je to. Kako je, da je, dobro je, odlično je sve proteklo kako je moglo i zadovoljan sam. Bitno je da IMT dođe kući, pa ćemo kući da vidimo posle da li ćemo raditi restauraciju ove mašine u nekom novom videu. A sada ćemo da naravno uvežemo IMT koji je, kao što vidite, u katastrofalnom stanju i konačno je vrijeme da krene ka imanju. Vrijeme je konačno, odradili smo uspješan posao, bilo je tu dosta akcije spašavanja ove mašine, ali eto na kraju sam uz eto dosta tih nekih idejica i domišljatosti uspio da i utovarim IMT, sve odradim, izvučem ga, pređe preko kanala i svih problema koji su se dogodili i eto sada mašina ide nekako kući nakon svega, da probamo da možda u nekoj epizodi popravljamo ovaj IMT i sredimo ga da može da funkcioniše i da se vrati na neku od ovih njiva na ovoj sjajnoj šumarskoj mapi.
Nadam se da ste mi uživali u videu, ako jeste, ostavite like, sabajte se na kanal, bacite neki komentar ako želite još ovakvih videa i to bi bilo to do našeg nekog sljedećeg gledanja i druženja. Sa ovom mašinom stigao sam kući, a vidit ćemo da li će uskoro pasti i neka restauracija IMT-a, pa da ova naša mašina pozadi dobije još ljepši, bolji izgled, pošto je ovo sada teška katastrofa. Samo jako veliki pozdrav od Igija, još jednom, do sljedećeg druženja.